Tokom susreta premijera Vučića i predstavnika Saveta stranih investitora u Srbiji bilo je reči o efikasnijoj implementaciji dobrih postojećih zakonskih rešenja kao i učešću velikih kompanija članica Saveta o aktualnom procesu privatizacije. Na sastanku se govorilo i o konkretnim problemima sa kojima se susreću strani investitori prvenstveno u oblasti financija, poljoprivrede i inspekcijskog nadzora. Dogovorena je koordinacija u rešavanju ovih problema, ali i unepređenje zakonskih rešenja u cilju poboljšanja poslovne klime u Srbiji i to putem donošenja niza novih zakona, kao što su zakon o konverziji, zakon o deviznom poslovanju, zakon o inspekcijskom nadzoru i drugi. Takođe, obostrano je konstatovano da je neophodno izvršiti izmene zakonodavstva u oblasti Poreske administracije u cilju efikasnijeg poslovanja stranih investitora. Na sastanku je zaključeno da je u cilju realizacije prethodno dogovorenog neophodno da se jednomesečno održavaju sastanci predstavnika Saveta stranih investitora i svih resornih ministara.